A naša koleginica Tanja Mitrović vodi nas u goste kod Dobrile Petrović. Dobrila živi u Majuru, selu nadomak Jagodine i najstarija je žena Asurđija u tom kraju. Tanja, dobro jutro. Ovaj stari srpski zanat polako nestaje. Ima li Dobrila naslednike? Dobro pitanje. Dobro jutro i vama ili dobar dan već iz Jagodine. Pogledajte šta ovde držim. Ovo je ševar. Ovako, na izgled izgleda prilično neugledno. Međutim, sada moram da se savijam da vam pokažem nešto drugo. Ovo je gotov proizvod. A Dobrila će dati odgovor na vaše pitanje ima li naslednika. Prvo, Dobrila, ja moram da kažem da se vi više od 30 godina bavite ovim starim srpskim zanatom, da ste prešli, ušli ste u 8. deceniju života i da ste zvanično najstarija surdžija žena u Srbiji. Je li težak ovaj zanat? Pa da, u pravu ste, nije težak ko voli. Ako ne voli, to je već druga priča. Kako se to radi, Dobrila? Ajde malo nam pokažite. Evo sad ću da vam pokažem kako se to radi. Ovo je razboj na kome se tka. Ovo je ševar na kome se tka cegeri, asure, torbice, šta radi. Evo sad vam pokažem kako se to radi. Gde pronalazite ševar? Pa ševar raste u vodu, mi na Dunav nalazimo taj ševar. A mahom to je biljka što raste u vodu. I koliko otprilike dok ovako radite, vi pričajte slobodno sa mnom, možete cegira ovakvih koje ja pokazujem, a i puno stvari koje se ovde nalazi da napravite u toku dana? Pa u toku dana može jedno 4 komada da se uradi, ali ne da se završi, nego samo da se izatka. E onda posle dolazi završno da se to završi, da se ušije, da se malo dotera lepo, da se finiš bude, e toliko to bude. 30 godina se bavite ovim zanatom, ali ste se zapravo afirmisali pre nekih 20 godina kada ste zajedno sa vašim prijateljicama osnovali ovde jedno udruženje, etnu formu. Proputovali ste zemlju, a i šire uzduži popreko. Da, pa mogu da kažem da nije udruženje etnoforme, da nije Olgice Nešović, ja ne bi se pročula i probila ovako da se zna i da se vidi za ovaj zanat. Pošto je Olgica napravila udruženje i mi smo obišli mnoge manifestacije i ja sad idem gde me pozovu po manifestacije, ja predstavljam svoje udruženje. Gde idete nadalje? Pa nadalje, evo sad Brestovačka banja, pa sajam, poljoprivredni sajam u Svilajnac. Ima razne manifestacije. Bila sam u Ribarsku banju, Soko banju, svud, gde god me pozovu, ja idem sa svojim zanatom i sa svojim udruženjem. Moramo da kažemo našim gledalcima da ste o trošku naše lokalne samouprave bili u Grčkoj. Jel imaju Grci ovako nešto? Kako su oni prihvatili ove surdžijski zanat? Grci su lepo prihvatili, oni nemaju taj zanat, oni su oduševljeni, a ja i Olgica smo bili 2007. godine u Sloveniju i isto tamo je bilo izlagača dosta sa svih strana, bili su Stranci, i Mađari, i Italijani, Česi, svi su bili oduševljeni, taj zanat nema niko. Osma decenija, dokle ćete da terate? Pa hvala Bogu, ja se nadam još dosta dugo. E, sada da se vratimo na početak. Pitaju moje kolege iz Beograda, ili imate vi naslednika, jer ovi naši stari zanati, nažalost, odumiru. Imam ja naslednike, imam dve ćerke, imam tri unuke, imam još pogotovo dve male unučice, one kroz igru nauče taj zanat. I oni kad dođu kod baku, oni kažu daj bako, ajde da ti pomognemo, ajde ovo da uradimo, ajde ono. I ja imam naslednike, moja deca znaju to da rade i oni hoće da to rade, ali u svoje godine kao i ja svoji, što sam ja svoji roditelji nasledila, tako će i oni mene da naslede u svoje godine kad bude vreme, oni će to da odrade. Ajde ovako da završimo ovu našu današnju priču. Eto, puno pozitivne energije. Dobrila u 8. deceniji dalje pravi svoje umetnička dela. Ima naslednike. Čule ste. Pozdrav iz Jagodine. Veliki pozdrav, Tanja, za tebe i naravno za tvoju sagovornicu. Hvala na ovoj lepoj priči. Hvala.